sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Španski operski pevač Placido Domingo testirao se na virus i potvrđeno je da je zaražen. Pevač je potvrdio da je pozitivan posle testiranja. Osjećam se da je moja moralna obaveza da objavim da sam pozitivan. Moja porodica i ja smo u samoizolaciji i ostaćemo u izolaciji sve dok nam kažu lekari. Trenutno smo svi dobrog zdravlja. Ja sam imao groznicu i kašljem, pa sam odlučio da se testiram. Rezultat je pozitivan. Napisao na društvenoj mreži operski pevač i zamolio sve da se pridržavaju uputstava svojih vlada kako bi se ovaj virus pobedio i svi se vratili normalnim životima.